Sandra, dobrodošla u moju emisiju. Nisi imala prilike, ja mislim, da je gledaš s obzirom da si bila u zadruzi, ali evo imaš prilike da učestvuješ u njoj. Ajde za početak da te pitam kako si. Dobar dan tebi, dobar dan tvojim gledalcima. Velika mi je čast što si me pozvao u svoju emisiju. Dobro sam. Ne, nisam dobro, lažem, uopšte nisam dobro. Čekaj, moraš da mi ponoviš ono što si mi rekla dok nismo počeli da snimamo. Rekla sam ti mnogo stvari, recimo, kao šta... Budim se po defaultu u 10.20, očekujem muziku, očekujem da sam prespavala muziku i da će me kazniti honorarom. Ako izlazim iz kupatila, tražim bubicu, non stop, i onaj panični napad dobijem kad vidim da je nema. Izašla sam iz kuhinje, sad upalila sam cigaretu i sad izlazim iz kuhinje u dnevnu sobu i kažem Kevi, cigareta! Jer kao, znaš, ispuši one kad ulazim u dnevnu sobu, to je... Tako da imam neke momente koji nisu baš... kažu to tako će biti određeno vreme, dok se kao malo ne naviknemo. Naprimer, dešava mi se da čujem zvono. Da čujem cing, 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 cing. To zvono ne postoji nigde, ali ja ga čujem. Tako da sam tek sada shvatila šta zapravo znači biti 10 meseci negde. Biti zatvoren u jednom prostoru. Znači, i dalje čučim na sobstvenoj WC šolji, to sam ti rekla isto, da. Dok idem u WC i dalje kao čučim iznad, pa mi Keva kaže, šta radiš tom? Tako. Da se vratimo malo na najaktuelnije teme. Ajde prvo da mi iskomentarišeš ono što se recimo poslednje desilo u zadruzi. Recimo, ajde da krenemo od odnosa... Ajde, od pomirenja Tareša. Recimo, evo, to možeš na brzinu komentar da mi daš na njih. Pa ja generalno, iskreno nisam to komentarisala, nisam komentarisala ni te večeri. Ništa nisam, čak mislim da nisam imala ni onu facijalnu ekspresiju, znaš. Okej, to se očekivalo. Pa nešto se očekivalo, nego prosto mislim da sam bila toliko u šoku na kolikom brzinom se zapravo sve promenilo ono što je on govorio samo tipa 6 sati pre toga. Da sam u takvom šoku bila da više ni mimikom više nisam mogla da odreagujem, jer tog trenutka kada se desio taj čuveni poljubac u sred studija, mislim da sam tog trenutka postala apsolutno ravnodušna na celokupnu temu Tareša i kako da ti objasnim, i svi koji su me pitali, ja sam prosto nemam potrebu da komentarišem, što se nje tiče tek nemam potrebu da komentarišem, uopšte nemam razloga bilo šta, ja je nisam vređala, nisam je nazivala pogrdnim imenima, da li ona to zaslužuje ili ne, ali njega, što se njega tiče, baš sam se skoro sa nekim komentarisala, mislim da nikada nikome u životu nisam pružila više šansi, više... Najviše sam njemu u životu, od svih ljudi koje sam poznavala, upoznala u svom životu, pružila ruku kada mu je bilo i najteže i najgore i dobro i loše i nekako nisam ja neko ko će sad očekivati da meni tu ne znam kakve zahvalnice za ovo. Ja to nisam radila zbog toga. Prosto sam osjećala da je čovek, da greši, da je naravno uradio paklenu stvar koja je neverovatna i neoprostiva, ali da mi ga je bilo žao, bilo mi ga je žao jer sam verovala da se osjeća loše. Eto. Kada sabereš svojih ukupno koliko je bilo, 10 meseci, je li tako, koliko si zadovoljna svojim učešćem? Pa prezadovoljna sam, najiskrenije da ti kažem, prezadovoljna sam, mislim da sam neko ko je učestvovao u svemu i to uopšte ne mislim samo na crni sto, na tu aktivnost, komentarisanje i kako oni mene nazivaju komentatorom, uopšte ne mislim na to, mislim da sam bila aktivna bukvalno u svemu, ja sam učestvovala i sa Borom u radiju, učestvovala sam i u predstavama, učestvovala sam i u Zadrugovizijama i u igricama, znači bukvalno sve što je se dešavalo u zadruzi od dobrih, loših, fenomenalnih stvari, od predstava, od ne znam, od pevanja, igranja, od žurki, mislim da sam jedini čovek, i to mi je neko rekao iz produkcije, da sam jedini čovek koji od prve do zadnje žurke bio neko koji je ostajao od početka žurke pa do kraja, sve do 5 sati. Ali ja sam neko ko voli muziku, meni to nije teško padalo, ja sam obožavala taj utorak. Tako da mislim da sam bila aktivna u kompletnom realitiju. Znala sam gde se šta dešava, kad se šta dešava, zbog čega se dešava. Učestvovala sam u razgovorima, u pričama, pomogla sam ljudima, pomogli su oni meni. I mislim da generalno sam prezadovoljna. Imam naravno negde neko možda grižu savest što ljudi napolju nisu shvatili
i što je to bilo obavijeno velom tajne kada je početak Tarejša bio u pitanju, pa su negde ljudi mene osudili s razlogom za neke stvari, a za neke stvari bez razloga. Moja jedina krivica u svemu tome je što sam ćutala i što nisam možda izabrala baš taj nadičin put da upirem prstom za stolom i da kažem ti si takav ili ti si ovakva, ali ja sam negde to možda isto radila, nije možda nego jesam, kada je on u pitanju. Kada sam ga sklanjala od njega dobrih 2-3 meseca, od nje dobrih 2-3 meseca, onda sam ja dobijala od njega rečenice tipa, ako ti sad ustaneš i pokreneš temu koja ne postoji, jer je on mene lagao sve vreme, ako ti sad ustaneš i pokreneš temu koja ne postoji i počneš da me optužuješ za nešto što ne postoji, ti ćeš biti razlog što ću ja da se razvedem. Tako da, da li sam ja ćutala s razlogom ili ne, ćutanje je svakako moja krivica. I to se slažem i to treba da me osudi narod i sa tim nemam problem, ali ne želim i borit ću se rukama i nogama da nikada u životu niko ne može da kaže da sam ja nekog nagovarala da se razvede ili da prevari svoju suprugu. Znači, to se nikada u životu nije desilo. Ako nisam sklanjala i ako nisam, sigurno nisam pomagala da se bilo ko spoji ko ne treba ili treba da se spoji. Kako komentarišeš svoje nage fotografije koje su isplivale na društvenim mrežama i da li je to tvoja mama videla? Ja još uvek nisam videla koje su to fotografije. Ja znam da je neko mi je poslao, Vuk Mob mi je rekao da ima negde neki snimak iz garderobera gde sam se preslačila. Ja sam neko ko je negde vodio računa o tome, jer sam ja svesna da sam ja bila javna ličnost, ajde, poznata, prepoznatljiva, da ne budu, da ne kažu gledoci, evo je uzvezdila se, neko i pre zadruge. I onda sam se zaista trudila da tako neke stvari baš ne budu, da vodim računa o tome prosto. Naravno da ne može... Ali omaklo ti se. Omaklo mi se. Mi smo žurili, nama su, čini mi se da smo iz nekih pidžama ovako, nama je rečeno kao ajmo svi za sto hitno i da sam ja u toj brzini šta ću da obučem, samo zaboravila, ma kakav kamera, kakve bakrače, nisam se setila uopšte i samo vidim na tom snimku da sam brzinski se skinula onako i vidim, ali sam negde, čini mi se u trenutku usetila, aha, kamera, i onda sam opet došla ispod te kamere kao da se presvučem. Tako da, ako na to misliš, eto... Da, na to sam mislila, ali ti mama to videla? Jeste. I rekla je da su mi dobre grudi. Bravo, super. Ajde da nam otkriješ nešto što verovatno sve ljude zanima vezano za zadrugu. Šta je ono što mi ne vidimo kada nije emisija? Šta se dešava u zadruzi kada ne ide stream, kada se ne emituje, kada je nešto sasvim potpuno drugačije? To te pitam zato što si sad prvi put bila u realitiju, ali 3 godine pre toga je bila zadruga. Po čemu se, šta je ono što mi ne vidimo? Ne može nikako da se vidi osjećaj, na primjer, ne možemo mi da... Ne mogu prosto gledalci preko kamere tek tako da shvate kako se neki ljudi osjećaju, bez obzira da li je to u pitanju svađa, ljubav, zaljubljenost, bes. Drugo, neke stvari u brzini koje kažemo i koje izgovaramo jedni drugima, mi unutra ne shvatamo toliko tragično. Ja kada sam izašla, videla sam da ljudi shvataju mnogo tragičnije i da to izgleda mnogo, mnogo izgleda napetije i mnogo izgleda grozno kako je nama unutra. Reci mi, kako vam izgleda jedan dan? Da li... kako vam se produkcija obraća, kada ustanete, kako, pa ono okupljenje za crnim stolom, pa kašnjenje, da li je bilo ono kao zašto niste za crnim stolom, to su neke stvari koje evo i mene lično zanimaju iskreno. Pa znaš kako, čuje se na primjer ako nas ne budi muzika, čuje se onda taj, kako ga mi zovemo, chief, ovaj reditelj, koji kaže ajmo svi za crni stol, imate 20 minuta, odmah. Ako imamo nekoliko reditelja, koliko sam ja shvatila po glasu, ne znam ko su, i onda ima jedan fini koji kaže, molim vas okupite se oko crnog stola, hvala, onda se mi naravno ne okupimo, jer se niko ne okupi oko crnog stola, i onda taj neko kaže, i taj koji je bio fin kaže, ako odmah ne sednete za crni sto, lete honorari. Hvala. Znači, i to bude tako. To verovatno bude Milan. Pa, ne, to je baš bude, to bude neko od reditelja. A, na primer, ako se započnu neke teme koje nisu dozvoljene i uopšte nisu dozvoljene, ako je to, ne znam, pitanje o veri ili o nacionalnosti i svemu tome, onda se samo čuje ovako. Uopšte ne idete u program, krenule su reklame, ako ne prestanete istog momenta da pričate o tim temama, svi ćete dobiti ponedeljni honorar, ako ne i više. Hvala. I onda samo, ne znam kako to izgleda napolju, ali samo jedan put vidiš, svi ćutimo i kao, znaš, ništa se više nije desilo. Kako ti kažu, znači u izlaz to stvarno ništa ne ide, mi to ništa ne čujemo, eventualno se bipuje, ali mi je zanimljivo što nam to upravo otkrivaš, zato što siguran sam da milioni ljude zanima kako to izgleda. Znaš šta je zanimljivo? Naprimjer, kada idu klipovi četvrtkom, imam jednog tog svog omiljenog koji kaže ovako,
ajmo polako da se okupimo oko Crnog stola, jer večeras ponovo radi bioskop. Tako da, meni je to, na primjer, zanimljivo. Tako da, ajdemo večeras, ili kaže ovako, idemo za Crni sto, malo da se propitujemo večeras. Znaš, tako da, to su neke tako zanimljive stvari koje eto, gledalci ne mogu da čuju, zato što prosto tako je to, nije ni u programu da tako bude, ali bude zanimljivo. A reci mi, da li si izašla iz zadruge bez jedne kasne? Jesam. Bez jedne kazne. Izašla si bogata. Pa dobro, sad neka gledajući razmišlja, ja ni ne volim da pričam o tome. Ali ti si jedna od retkih koja je, pa ja ne znam da li sam razgovarao sa osobom koja je izašla bez kazne, mislim da takvih nije bilo do sad u emisiji, ali evo, imam i priliku i sa tom da razgovaram. Negde moramo i da privodimo u kraju, s obzirom da bi ja s tobom pričao da preko sutra, ali vremenski smo ograničeni. Naša ćeš potrošiti 50.000 eura. Ko tebi rekao da sam ja uzela 50.000 evra. Ja sam uzela možda manje, možda sam uzela više, tako da u tim ciframa ne pričam. Ali evo, ja sam pokušao indirektno da saznam. Zamisli kao da sam ti rekla, pa vidi se, 50... Ne, nikada nikome nisam rekla, zna mi samo mama koliko para sam uzela, tako da, i naravno produkcija, tako da... Dobre, još uvek, možda i nisam znamo. Ne, još uvek ne trošim novac ni ništa, jer imam tu neku želju za tim stanom, konačno. Da li ću uspjeti ili ne, vidjet ću, za sada se samo neke najosnovnije stvari koje su mi potrebne, koje nemam, jer bukvalno nemam dezodorans, sve je ostalo tamo. Tako da za sada taj novac koristim isključivo za neke kao najosnovnije stvari, pa ćemo sve ostalo polako. Volela bih da taj novac prvo iskoristim, jer sam zaista prvo ušla zbog svoje karijere, volela bih da iskoristim da snimim jednu ili dve pesme. Kako god prošle, nema veze, uopšte ne patim od toga da to sad mora da bude prehit, 300 miliona pregleda i ostalo, ali da prosto zbog sebe malo samo uložim u svoju karijeru, pa ako se ispostavi da nije istina ono što sam već čula da se govori, da će ponovo taj neki drugi talas ili treći koji već krenuti. Evo, krenuo je već, nažalost, krizni štab ponovo. Tako da, volela bih eto zarad sebe i zarad onih ljudi koji me poštuju i koji su me volili pre, a možda zavolili sada, da eto, makar jednu pesmu izbacim. S obzirom da se ponovo najavljuje neko zatvaranje i nešto, da li bi ostala na polju ili bi ušla u zadrugu, pa šta bude, bit će? Da me sad iskreno pitaš da li bih sada ušla u ovom momentu, ja bih ti rekla ne. Da ponovo se vratim, ali ovo je sada 5 dana kako sam ja izašla i prosto, znaš, mislim da je prirodno da mi se ne vraća tamo. Ako budem dobila poziv, svi govore, ne znam, neke priče su izašle da sam ja već potpisala, dobila pozive, to zaista nije istina. Mislim da bih ponovo mogla, jer sada bi već, ne znam, kada razmišljam da li bi sad nešto sve drugačije uradila, ne, bila bi potpuno ista jer sam to ja, ali bi, čini mi se, ušla rasterećenija. Da li bi sad u ovom momentu ušla, ne, ali da li bih na poziv kuće koja me je ispoštovala do 101 i nazad, ponovo ušla ako sam im potrebna i ako kažu vidi, potrebna si da uđeš, ušla bi. Sandra, ja ne znam šta više da ti kažem, s obzirom da jedva čekam da odemo da popijemo kafu negde, da se ispričamo van kamera. Hvala ti puno što si pristala da razgovaraš sa mnom na temu zadruge i svega toga. Nadam se da ćemo drugi put da pričamo o muzici, o novim pesmama, o hitovima i o nastupima. Tako da do sledećeg puta, nadam se da će se svašta nešto kod tebe izdešavati i promeniti. Hvala ti još jednom puno. Hvala tebi puno i hvala ti što si mi postavio prava pitanja i što smo se lepo ispričali, a posle ćemo se ispričati o nekim drugim stvarima van kamere. Tako da hvala ti puno i veliki pozdrav tebi, tvojoj emisiji i sve najbolje ti želim.